Pre 5 godina pokrenuli smo projekat Generacija 2013. Pratili smo absolvente sa različitih fakulteta, pričali o njihovoj svakodnevici, izazovima, problemima, planovima za budućnost i tako naredne 4 godine. Od prošle godine govorimo o milenijalcima, generaciji koji pripadaju rođeni između 1980. i 2000. godine. Cilj nam je isti, da otkrijemo na koji način mladi ljudi menjaju budućnost i može li se svet menjati iz Srbije. Sada gledamo. Da pogledamo sada gde su, šta nam poručuju učesnici generacije. Interesantno je da pre 5 godina, kada smo snimali Generaciju 2013, uhvatili ste me na kraju jedne etape u mom životu, koji je bio kraj osnovnih studija, biohemije, a sada se nalazim na kraju nove etape, to su doktorske studije na Univerzitetu u Lozani. Kroz ovih 5 godina sam postala mnogo iskusnija, ali imam utisak da se nalazim opet na novoj početnoj tački i novi korak me vodi u London, gde se eto nadam da ću moći da se intelektualno razvijem, da idem do nekih novih visina. Ja sam Tijana Ivanović i bila sam učesnica serijala Generacija 2017. To je za mene bilo jedno sjajno iskustvo i praktično mi obeležilo školsku 2016-17. I naučilo me da jasno i koncizno iznesem svoju poruku, u čemu mi je ekipa jutarnjeg programa mnogo pomogla. I ubrzo nakon toga sam se preselila u Lozanu, u Švajcarsku, na master studije iz inženjerstva zaštite životne sredine. Ja sam učestvovala u Generaciji 2015. Tada sam bila na 2. godini master studija na Arhitektonskom fakultetu i to iskustvo je bilo veoma interesantno i na neki način sam pokupila neke kvalitetne ideje i uopšte poglede na snimanje, na kameru, kako treba da se čovek ponaša u javnosti. Unela sam i u CV kao dodatnu aktivnost da sam učestvovala u ovoj emisiji, što je na razgovoru za posao šefu bilo veoma interesantno, kada je on prokomentarisao da ako sam tako dobro promovisala svoj fakultet, da bi mogla promovišem i firmu jednog dana. Sa nama ovoga jutra jedan milenijalac, Rade Joksimović, koga smo imali prilike da vidimo u serijalu Generacija. Ja se sećam tebe, ne znam. Ti se sećaš sigurno i tog momenta. Dobro jutro, dobrodošao, dobar dan. Dobro jutro, bolje vas našao i pogotovo u ovom prelepom novom studiju. Hvala, Rade. Evo, u 3 rečenice, prvi posao ste dobili sa 16 godina, kada su radili prvu, je li tako, internet prezentaciju. Započeli ste biznis sa $9. Prodali ste za 18 meseci, tako, tu i prvu firmu koju ste osnovali. Sada vladate iz San Francisco, iz Beograda. Ne znam baš da li vladam, ali hvala na ovakvu prelepom zaista uvodu. Velika mi je čast da me tako predstavite. Ali zaista smatram da sam u suštini tipičan predstavnik milenijalaca ove naše generacije koja u suštini pokušava da odrasli smo sa u suštini tehnologijom. Odrasli smo u jako brzoj promjeni informacija. Videli smo šta je sve moguće kroz tu promjenu informacije. Jednostavno su nam ambicije mnogo veće. Iako u ovom trenutku naša generacija je najedukovanija od svih prethodnih, ali pored toga su ambicije još drastično veće. I tu ima tih prednosti i mana, što je u suštini, ali postoji mane koje smo nestrpljivi. Dosta smo nestrpljivi. To je razlog što sam ja krenuo da radim sa 16 godina. Dosta, ja mislim, najveći izazovi koje mi sad trenutno pravimo je u stvari da se mi kao milenijalci uklopimo u svet koje su prethodne generacije izgradile. I ja sam primetio da kroz taj neki svoj skromni poslovni put je bilo dosta izazova na tom putu. Konkretno, pominjali ste kad sam osnovao tu firmu sa 19 godina. To je, ne možete zamisliti koliko je to bilo drugačije, kritika od strane mojih roditelja, okruženja, starijih ljudi, kojima je to potpuno drugi neki način shvatanja stvari. Ja sam dao otkaz u kompaniji gde sam imao fenomenalnu platu, fenomenalne uslove, gde bi svi starije generacije bile mišljenja treba grčevito da držiš taj posao što duže i da ga ne daš apsolutno ni po koju cenu. I sad tako misle većinom. Do većinom, da. Ali doduše naša generacija, ljudi iz mojih krugova su potpuno shvatili tu potrebu da se konstantno napreduje. Razlog zašto sam ja dao otkaz u toj kompaniji, pokrenuo svoju prvu firmu, je jedna jaka karakteristika milenijalaca. To je da nam nije potrebno samo poslovni ili privatni uspeh, nego je potrebna i potvrda tog uspeha na različite načine.
Naravno da se osjeća svrha. Tako je, upravo to. Nekog posla. Ali eto, tako je ranije bilo to shvatano u nekim ranijim generacijama. Zaposliš se, bitno je da nađeš dobar posao u državnoj firmi i, kako si ti sam rekao, grčevito se držiš toga i više ni ne razmišljaš čak ni o nekim stvarima koje su ti možda privlačnije. Danas je to drugačije. Stalno postoje neke prekvalifikacije, dokvalifikacije, stalno neka nova učenja i nije uopšte čudo za generaciju milenijalaca da u jednom momentu kaže sad ne bih da se bavim ovim poslom, sad ću preći u neku drugu sferu. Pa to je upravo, da, potpuno ste u pravu. To je baš ta drastična razlika karakteristika tih generacija. Recimo, evo, na mom ličnom primjeru, ja kad sam osnovao tu prvu firmu, to je bilo nešto opet, način na koji sam ja uopšte ušao u IT, ušao sam sa 16 godina samouk, to opet nije neki, da kažemo, ustaljeni pristup razvoja karijernog puta. U toj prvoj kompaniji ja sam izgradio kompaniju sa, na kraju smo imali 15 milenijalaca u timu, gde smo iz Srbije razvijali proizvode digitalni i prodavali ih globalno svuda u svetu. Za 2 godine razvoja kompanije imali smo 400 distributera iz 43 zemlje na 4 kontinenta. Ostvarili smo zaista globalni uspeh. Ali nakon toga, sledeću kompaniju koju sam pokrenuo se bavila finansijskim tržištima, trgovinom akcija na američkim berzama. To je opet potpuno nešto drugačije. Tako je, upravo ta karakteristika koju ste malo prepomenuli za milenijalce. Potreba da konstantno učimo, da napredujemo, ali u svakoj crti svega što radimo se po meni krije kreativnost, inovativnost, potreba da se stvari rade na drugačiji, na efikasniji, efektivniji, bolji način. I to je, ja mislim, ujedno i najveća prednost ove naše generacije. Ova naša generacija milenijalaca iz Srbije, da li se razlikuje od one po svetu, pošto ste mnogo obišli, postigli ste svetski uspeh, ima li razlike? Pa ja mislim da ima. Ima drastične razlike. I ja iskreno mislim da ima jako puno prednosti kojima možda nije data dovoljna pažnja. Konkretno, meni su ovde u Srbiji dolazili studenti sa jednog od najprestižnijih američkih univerziteta, Yale-a, na praksu. Ja sam tu imao prilike prvi put da vidim razliku milenijalaca, načina razmišljanja, rešavanja problema i shvatio sam da ljudi sa ovih prostora, milenijalci, zaista imaju ogromnu konkurentnu prednost na svetskom tržištu zato što razmišljaju na potpuno kreativni način. Rešavanje problema na kreativni način mnogo drugačije, mnogo bolje od svojih vršnjaka iz drugih zemalja. Pretpostavljam da je tome doprinelo verovatno istorijska potreba za snalaženjem generacijski, da je to neko usađeno u naš DNK, ali ja mislim da je to nešto na čemu zaista treba potencirati. I neka globalizacija i neki razvoj i tehničko-tehnološko unapređivanje u svakom segmentu. Može li se na taj način menjati svet i Srbije? Pa evo, baš konkretno na tome sada radimo. Evo, ja sam sad, velika mi je čast da prvi put objavim da sam postao partner nove kompanije New Strategy, koju su osnovali genijalni Miša Lukić i Dejan Bojović, koji su poslednjih 30 godina na globalnim tržištima sa najvećim svetskim kompanijama radili na, kako se zove, unapređenju njihovih poslovanja na različite načine, kroz marketing doduše. Ali su shvatili da je najuspešnije kompanije današnjice se zasnivaju na inovativnosti, u njihovim DNK je inovativnost, u osnovi, ali da oni to postižu na neki intuitivan način, da i ljudi to jednostavno slučajno se dolazi do toga. Oni su posljednjih 5 godina razvijali poslovni model, prvi u svetu, niko do sada to nije uspeo da uradi, da napravi model za kreiranje inovativnosti pod nazivom Business Sapiens. I taj model je toliko dobar da postoji interesovanje globalnih kompanija za primjenu toga. I kako se zove, evo sada, pored svega toga, oni su mogli osnovati tu kompaniju svuda u svetu. Odlučili su da osnuju baš u Beogradu, u Srbiji. Zato što su prepoznali potencijal naših milenijalaca da kroz našu platformu rade sa najvećim svetskim kompanijama, da menjaju svet, inovirajući najveće svetske kompanije Srbije. Vaš je bitno u suštini sedište gde ste, zato što vi kontaktirate na mnogo drugačijem nivou. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost i što smo uživali, možemo slobodno da kažemo, u generaciji svih ovih godina, sada u milenijalcima, i što se setimo, a i vi se setite nas posle toliko vremena, gde je, kako nešto krenulo, na koji način. Još mnogo uspeha vam želimo u daljem radu i sa novim projektom, naravno i sa nekim novim idejama, pa se vidimo opet u studiju. Hvala najlepše. A zamisli kada tek imaš televizijsku arhivu nekih svojih početaka i dana mladosti.